Moko, pre tačno mjesec dana smo uradili naš prvi intervju i vi mi sada kažete da i dalje stižu pohvale, da i dalje stižu komentari podrške i da ste ga čak i vi pogledali pre nekoliko dana. Da sad prođemo bilo gdje da ima sveta, ti bi vidjela da to nije normalno. Naravno, možda malo me poznaju od pre, a sad sam ja Zvezdanov otac, tako da moram da priznam iskreno da prosto ne mogu da verujem da su se samo pohvale. U kom smislu? On im je simpatičan, ima dušu. Poneko kaže, ne sviđa im se što je tako malo bahat prema njegove devojci Anđeli, što i ja kažem i stojim iza toga. Tako da, u uslovima kojim ja sad živim, a živim u bolnici već 10 mjeseci, on mi dođe kao jedan veliki relaks, a nisam ljubavi, intervju traje. Ajde. Dođi, jesmo ovdje. Ono što je novitet ovaj put je da vi sada imate podršku i da imate nekoga ko vas podržava u ne tako lepim trenucima kada su trenuci u zadruzi u pitanju. Ma nije to ne tako lepo. Ma ne, to je meni smešno što sam ja prošao sportski da ovo bude. Za nju jedan pozdrav koji ona zna šta znači. Ovaj put ste i vedri, nasmejani, raspoloženi, što znači da ona lepo utiče na vas. Kako da kažem, u 74. godini da sam u raju. I sad, taj raj možda da traje jako dugo, od mene ne zavisi, jer ja ako sam imao greške, više nemam prava i ne želim da ih napravim. Našao sam nešto i pitan se samo kako je mene baš našla. Možda se suprotni polovi privlače, ali mi imamo puno zadnječkog. Vrlo jedna viđena i poznata dama. Čime vas je to osvojila? Rekli ste mi da vi prvi stepen zaljubljivanja preskačete, odmah prelazite na ljubav, to ste mi malo pre rekli. Pa čime vas je ona? Pa ona to sve što meni radi, ona mi kaže, pa zato nisu to radile i druge. Ja kažem, pa i druge su me volele. A neko voli snažnije, drugčije, koloritnije i tako dalje. O brizi oko mene, to je zaista, mislim, ne znam šta da kažem, to nije ono samo pere me, hrani me, kuva mi, pere me, čisti me, to je nešto što njoj jako prija sa mnom, naravno da moram to mnogo da cenim. Ona je jedno duhovno biće, jako širokog dijapazona, o čemu možda pričamo, i ne moram da je moje sitne pizdarije, kad je objašnjavam, ne mora da trebam da objašnjavam da shvatim. I to mi strašno pomaže, manje energije trošim. Vrlo je koloritna i ako Bog daje to, vidit će se ko je da se vidi da nisam lagao. Bavi se jako zanimljivim poslom. To mogu da otkrijem, da je solista Narodnog pozorišta opere, solista opere u Narodnom pozorištu. Gdje je meni da dopadne taka diva. Je li možda smeta što ste se pomirili zbog Zvezdana sa bivšom ženom? Ma to vam posla, pa to je prva bivša, to vam posla da je smeta. Ono je strašno, strahovito je darodavac. Pošto se postavljao to pitanje da će biti uplaćeno Zvezdanoj majci tamo u domu, ona je onda skočila, kaže, daj brzo da uplatimo. I to me je jedno od onih stvari što me je oborilo. Tako da, puno stvari se potrefilo. Razlika je 26 godina, godina je starija od Zvezdana. Malo mi je krivo što nije 32 godine razlika. Šalim se. I evo da više, što bi rekla moja sestra, uvijek mi to govore, kaže, oblaporni matorac. A nisam sad o Ljuboji Moke Slavnića, koga to interesuje, u svakom slučaju sam srećen. Apsolutno je to neinteresovna, ne može to da izdrži živčano i gledat ću usamljeno, ali čini mi se da polako, sinoć mi neka čuti bre da čujem. E, kad mi je to rekla, meni je bilo onako interesantno, a uopšte je, ne teram, i za mene je, i za Zvezdana učinila bi ne znam šta. I to me toliko čini sretnim, ispunjava me jednom plimom, da tako brzo, da je toliko prošlo tako malo vremena, treći vikend. Kad smo se upoznali? Kad smo se upoznali? Da, i gde? Pa upoznali smo se, ona me
videla na Happy televiziji, bila repriza 100 pitanja. A prethodno me videla na nekim tako televizijskim i onako učinilo se da sam interesantan. Onda je tražilo svoje rođake, poznate, novinarke, spisateljice, TV. Broj telefona. TV, da. Ona, ko će naći način, znači? Pa ne, ona je odmah otkinula, kaže, što neće mi naći, ja ću lako da nađem. I onda mene nazvala da me upozori u neku ruku da pazim s kim je, jer je tako koloritna. I eto, tako je krenulo. Tako da ako nešto bude loše, ja ću kažem, ti si mene izabrala, ne tebe. U moru svog tog haosa, informacija da ste se vi i Zvezdanova majka pomirili, mu je jako izmamilo osmeh na lice. Bio je jako srećan. Radost što sam video koliko mu je to značilo. Zato što je natukan dezinformacijama, pre svega od Ane. Zna on da se mi nismo, da je to nemoguće se pomirimo. Pa to mi je prva žena, imao sam drugu ženu. Ali mu je milo što smo se dogovorili za nešto u vezi njega. I sad on to, svi ste videli koliko je to neverica, pa pita jednog, pa pita drugog, pa je kad je došao kod Ane, ma ne, to nije on. Tako dalje, tako dalje. Jel zamerate sebi nešto kad je vaspitanje u pitanju? Nešto da... Rekao sam što ga nisam uzeo. Jer ne može da ide ovim putem. I to se kajem da ne mogu više. A onda sam trebao malo na silu to da uradim. Jel zamerate to više ženje? Ma ne njoj, sebi. Kakva ona ne postoji. Ti da postojiš, hoću na svoje dete. Alo bre. Alo. Ali jel joj zamerate to što je... Ma ne zameranje, slaba je. Slaba je, ne može sa njim. Nema veze što je već tada pokazivala neke znake, da kažemo, neke poludemencije, depresije, izvinja se. Više depresije. Ne može, on je taj kalibar, tog tipa. Ne može njega majka da spreči. Ja bi imao muke, ali mislim da bi izašao na kraj. Tada mogu, to je 14 godina, još sam ja autoritet. To zamera. A šta drugo da zameram? Kad je imao sve što može i opominjam. Hiljadu puta kad je kupio nešto skupo, kad to ti je penzija tvoje bake, moje majke. Da zna da ceni to. On nije bilo razmaženo dete od oca koje je imao. Ne milijarde, ali imao sve što mu god treba u tom dobu. On nije mogao da bude razmažen. Kad je bio, i delio je. I delio šakom i kapom oko sebe. A je li volio da se hvali moj otac je mokasla? Nikada. On nije baš mnogo to uspeo, sam 83. ostavio, on ima 7 godina. Teško je da tada, on je uživo, verovatno, i gledao me onako s onim njegovim okicama, nije stigao, nije on taj tip. On je više ego trip. Ali onda neće se hvali ako je ego trip, ali mislim da je i alter ego, on i ja. Tako da, pa nismo iskusili, to je... Mogu da kažem da imao 15 godina, kad sam ja ostavio košarku, onda mogu bi da ti kažem kako se ponašao. Nije taj tip. Ali svakako, pa vi kad ste ostavili košarku, vi ste... Ja sam za njega bio ovca, ja sam za njega bio cava, anti-mangup, sve. Onda moji drugovi i okolo mu kaže, da što budemo, tko je tvoj čal? Ma kako je, ne priznaje on to? Eto, a meni to bilo simpatično. Da ja sada rođenom sinu, da ga ubeđujem da sam ja mangup ili ne znam nija. Eto. A da li je Moka ponosa na svog sina? Dalje? Da li je Moka ponosa na svog sina? Do 14. godine da. Odlazi s tramputicom i ne mogu da budem ponosan. Ali ja znam kako je on biće. I na Zvezdana kako je biće, da. Meni nikad niko nije zamerio. Ili, pošto ne želim u prvom padežu ništa da govorim, afirmativno. Otprilike su uvijek govorili da sam cool frajer. Da me možeš se voliti, da na mene možeš da se osloniš, da sam kavaljer, da sam iskren do bola. Nemoj da tražiš od njega mišljenje, to kažu za mene. Ako nećeš, ako nisi spreman da čuješ šta je. I tu ima on puno tih osobina. I naravno da kao otac da sam srećan. Mislim da je zdrav iznutra. Operacija ga je desetkovala, strahovito. Gurnula ga je definitivno van toga. I tu sam možda pogrešio, što ga nisam pustio da trenira. Nije više trenirao sa strane, nego da je trenirao neki sport. A ko bi meni to opravdao mu se nešto desi, kaže, manijak, čale gura sina,
da i on bude sportista. Tako da, teško mi da odgovorim na to da sam ponosan na sina. S onim kako je u životu živeo, kako budem ponosan? Ja vam kažem, nemoj nosiš pištolj, možda bi vam kažem, da ne nosim. A šta ako me ubiju, šta onda? Šta će da kažeš onda? Šta da mu kažem? Pola, pola. Kao osobu ponosan sam, kako sam ga napravio, ako sam ga ja napravio, pošto ova lečena, kaže da možda nije moj. Dobro. Pa da li to nekoga možda uvredi? I da ja zbog toga dam neku repliku. Pa njen muž je bio neki ipak evidentirani mangu, voždački klan i tako dalje. Pa on je pobjegao glavom bez obzira od nje. Znači to je neka žena koja treba se beži. Ali šta sad ja njoj da repliciram na taj isti način? Kad ti tako kažem, možda nije, kaže, ni njen, njegov. Pa dobro, šta sad? Mogu samo se smijem. Jel se uplašite za njega? Eto, imao je tu operaciju, ima problema sa zdravljem, a mnogo se nervira. U kući svaki dan je on tema. Da li bude haos sa ovim onim, da li se s Anđelom nešto malo posvađa? Jel se plašite da... Ne, ja znam medicinski putem šta je to. I kao tako se plašim. Računam da je otporan, da to šibaju emocije, kao mene, pričam s tobom i zaplačem. Pa koji sam ja to frajer on kad zaplačem? Pa ne, ja to volim. Suze nisu sramota. Jeste, one mogu da se kontrolišu, ali ja tako animalno živim, iskreno, i onda i vada puštam. Odosmo. Uh-huh. Pitala sam vas da li se plašite za njegov zdrav? Da, da. Kažem to zdravstveno, znam šta mu se dešava, pa računam da neće pretrati tu liniju, plašim se. Vi meni kažete, ja bih mu zamerio ovo, ono, a ja mislim da vi kad biste se videli, vi biste samo bili u njegovom zagrljaju i plakali. Jer vidim koliko vam nedostaje. A ne, ne bežim ja od toga. To bi bilo ridanje s njegove strane i s moje. To uopšte nije pod znakom pitanja. Ali posle toga ide da ti tata da malo poguzi. To stoji. Ja sam ti rekao, nisam ni bolji ni lošiji od drugih. Samo sam drugačiji. I kod mene pravda je patološki zacrtana. Ja od toga ne mogu da pobegnem. I ako treba da bude pravda, da je protiv mog sina, ja kažem jeste. I ako ti nikad nisu rekli da liči na Suzanu Arkete, pogledaj pa ćeš vidjeti. Sad te gledam iz profila. Ovo nije odvaranje, mogu ti budem tata. Hvala, Boko. Što se tiče vaše unuke, je li dalje nemate kontakt ili ste umeđu... Nemam. Da ti iskreno kažem, da, imali smo jedan razgovor. Ne znaš za to? Ne, prošli put ste mi rekli da nemate nikakav kontakt. Ne, imali smo razgovor. Aha, imali ste među vremenu. Valjda sam ja rekao Zvezdanovoj mami da ko će da me nazove. Ona me nazvala i posle tog razgovora ona je zamolila da ne kažem o čemu smo pričali. Naravno, ja ću to prihvatiti, ali u svakom slučaju mnogo mi se nije svidjela. Njen stan. Vidim da je indoktrinirana onako baš jako, jako od nečije strane, da je ne spominjem. Znate da su neki prethodni reality učesnici... Evo, ovo je moj život. To je nova izabranica. Jeste. Poštovanje, kako ste? Ajde, sedi minuti, kraje. Neću da vas uznam. Kraje. Pa deći, ja sam... Kraje. Da nam vi kažete ukratko, sanjite tu pored Mokije. Da, šta da vam? Samo pošteno. Samo pošteno. Dobro. Kod nas nema laži prevara. Sada vam kažem. Ja. Kako vi komentarišete Zvezdana? Zvezdana? Da. Pa znate šta, ja sam relativno skoro upoznala gospodina Slavnića, starijeg, jel? A inače me zoveš? Mač. Mislim, sticam okolnosti, jel? Ja ne pratim reality. Da, to nam je rekao malo prije. Da, ali zbog njega to pratim jer moje dete, pa ajde da vidim šta se tu dešava. Prosto ne podržavam tu formu kao formu. Protivnik sam toga. Znači, Maki, sve sam im to već rekao. To je po meni nehumano.
da vama Moka kaže ulazim u zadrugu, šta biste mu poručili? Ja bi mu rekla nek ti je sa srećom, ali samo pod uslovom ako je to za dobrobit njegovog deteta. A ne da se on promoviš, jer to je kontraproduktivno za njega. On je čovjek koji je ostvaren, on je čovjek zvezdina zvezda, on je ušao u kuću slavni. Šta on ima više kome da se dokazuje? Pitala sam Moku malo pre, sada pitam vas šta vam se to kod Mokije svidelo? Šta vas je to privuklo? On kaže da ste vi našli njegov broj telefona preko jedne novinarke. Jesam, moja rođak je Marina Rajević-Savić. Vrlo teško. Nisam teo da kažem ime. Vrlo je to teško išlo. Ona ljubomorno čuva svoje prijatelje, a znajući kako sam ja nezgodna, pa čekajte da ga pita, pa znaš, pa rekao, slušaj Marina, hoćeš da mi daš broj ili ću ja da nađem preko drugih ljudi? Pa rekao sam, ona će da nađe, rekao to. Pa da se ovdje zaigravamo sad. Ona je tu počela nešto da mi to maniše. Ja kažem, slušaj, imaš 2 sata vremena da mi pošalješ broj ili da mi se gospodin javi. U suprotnom, ja zove svoje ljude. I sad je on i meni rekao, a završit ću oko Zvezdana, znam gdje smo stali. On je meni rekao, kad smo se čuli, ajde, kaže, brzo oblači trener koji dolazi. Da bi mi u razgovoru rekao kako je on već dugo na rehabilitaciji u Sokobanjskoj, da je u novom stanu i tako dalje. I sad ja razmišljam, aha, čovjek je u novom stanu, tu ne živi, da li ima kapu, nema kapu, da pojednesem ja sve sa sobom. Ja ponesem vino šolju, kad počela da vadi. Kafe, late, ponesem ono malo mleko, sve. Ja kažem, svinite, molim vas, kod vas je vrlo neuslovno, prvo nemate kuhinju. Ona vas je Moku odmah. Da, i ja sam to sve fino tu spremila. On kaže šta će da popiti, šta da popijemo si vode, prolom vode. Sam ja nefrološki pacijent, molim vas. Ja to tako smutim, popijem i tako dalje. I to je Elem tako krenula. Nisu tu krivi za vaspitanje ni majka ni otac. Svi mi u DNK kodu imamo to destruktivno. I to što bi se sad modernim diskursom reklo kontraverzno. Znači svaki čovjek u sebi ima i Hrista i Lucifera. Samo je pitanje šta će da odluči. E, tako da ne bih ja sudila tu ni majci ni ocu. Jer imate primjera radi iz, znate kakvih, ja imam 1000 slučajeva takvih da vam navedem, gdje su roditelji doktora nauka, Srpske akademije nauka, čuda, ne pitaj ništa, a ovo sine uci batina teška, serijski ubica. Znači to nema veze, to ima veze sa DNK, to će svaki genetičar da vam kaže. A ne da li je Moka sedao s njim i mama Slavica i učili srpski matematiku i da li su ga vodili za ruku kod debila, ne, to nema veze. E sad šta je suština? Suština je da on je prošao jednu vrstu izolacije i što se tiče zatvorske izolacije i što se tiče ove vrste izolacije, da se on preobrati. On će se preobratiti, ali, pošto je on i učio, i čitao, i obrazovao se, i radio na sebi i tako dalje, to se dešava ljudima koji su u bilo koje vrste izolacije. Samo da kažem, sekundu, u Valjevu, kad je bio u zatvoru, naručio mi Luča Mikrokozma, jer nisam znao da ponovim da on to čita, ja sam mislio da je uzeo za nekog drugog. On je govorio perfektno. E, ovo je 4 godine u Švajcarskoj, drugčiji jezik ga je potpuno, ali vratit će se on, sve bolje i bolje govori, izvini. Pa i moj brat, mali sin iz Kruša, od braka živi 47 godina u Gazelu, pa kaže, znaš, kaže, volim da vas čuje svaki dan, prosto da govori svojim jezikom. Mislim, to je sve normalno. Međutim, šta je? Ta njegova energija treba samo da se preusmeri i da se fokusira. Apsolutno, to je, ova devojka Anđela je apsolutno kompatibilna. Zašto? Zato što ona je vrlo direktna, ima svoj stav, jer ova prethodna nije imala stav. A da bi imao stav moraš da imaš mozak, to je preduslov za sve u životu. Tako da je on s ovom prethodno mogao kao Viledin onaj kortiš da mlati, a s ovom ne može. Sam ti rekao, ne može, da je zmaj. Ne može i jednostavno će tu da se oni dopunjavaju i mislim da bi to bilo solomonsko rješenje po njega. Pitala sam ga malo pre da li bi stao ponovo na Ludi kamen, jer biste vi stali na Ludi kamen ponovo? Pa, ja nikad nisam stala ni na Ludi ni na Nelu, ja sam bila u Avrčoj zajednici. Pa bih, što da ne.
što da ne. A što niste stali, jeste se, ne znam, jeste, niste stali da se obavezujete? Kako da vam kažem, prvo bila sam dosta mlađa, naravno. Imala sam, nikad nisam htjela decu da imam, jer moj brat je bio mongoloid, ja nisam iz tog razloga htjela. A taj moj pređašnji partner, pomio ga to ono što nije, tako je bio sticaj okolnosti neki, kako da vam kažem. Desilo se to. Ne, nikad nije imala pravi razlog. I pričali smo mi o tome, zašto? Nisam ja imala ambiciju. Šteta. Šteta je zato što je talentovana. A sad je glupo da pričamo... Sada moram da se udam. Zato, znate što je to je balkanski sindrom? Pre će raspuštenica da nađe partnera nego žena koja se nikad nije udavala. Verujte mi, to je sindrom Balkana. Ali, bio i godi da budem razveden, što sam rekao da je potpuno okej. Ali, kada kad je žena sama, kad nema nikakvog muškarca, oni misle da mogu da je gaze. E, tu su se zeznuli u mom slučaju. Kad sam vas pozvala, rekli ste mi, dobar dan, ovdje Mokin PR. Jel to Mokin PR? Ja sam, da. Jel od sada vi uzimate pod svoje sve, ja uzimam, njega da. Puštate da se odmori, da se rehabilituje? Nema, sad ćete mene da zovete, inače da vam dam telefon i mene da zovete, jer on mora čovjek da se odmori, jer ovo je strašna... I razlika u godinama, to znate, jednostavno tako... A šta se hiraš ti slobodno? Da, takvi smo i tako ide to. Da vam kako reagujete uopće na to i šta biste im odgovorili? Ej, nemam ja šta da odgovorim, to je moj način života. Ja sam uvek imala muškarce koji su mnogo stariji od mene, ne zato što imam nikakve komplekse, nego prosto sam žela da to budu ljudi koji su iskustveno više prošli od mene i od kojih nešto mogu da naučim, to je pod jedan. Pod dva, razlika u godinama ne postoji. Ona postoji kao terminološka odrednica, ali suštinski ne. Znači, duše se prepoznaju. Duh je jedno, duša je drugo. Znači, duše se nađu ili su srodne ili nisu srodne. Ja mogu da imam partnera, ja imam sad 47 godina, mogu da imam partnera od 50 godina, da je on jedan idiot, kreten, koga ništa ne interesuje, koji za ceo dan udara u taj telefon. Šta ja da radim s njim? Objasnite mi o čemu ja da pričam s njim? A da se nismo sreli. Znači, moraju duše da se prepoznaju. A šta je rekla mama? Šta kaže mama za Moku? Pa ona je žena koja je farmaceut bila, tata je moj obožavao sport. To je bilo strašno i svaki put kada bi Novak Đoković igrao utakmicu, mi imamo jedan mali onako kao ikonostas za te fotelje i kad krene Nole da gubi, tata ustaje i samo se krsti. A moja majka kaže ovako, jao bre Noki, da si se tako krstio za Tamarom, ona bi sad pevala u Milanskoj skali. Tata da je živ, mi je jako žao što tata nije živ, on bi bio presrećen. On bi bio, mislim, jer on je taj tip tog duha i tako dalje. Je li pozvala mama možda na neki ručak da ga ona, znate kako mame? A majka u Crnoj Gori, ona je na letovanje pozvala. E, Moko, imate letovanje. Ne, njega ćemo na rehabilitaciju. Zvezdan ostane s Anđelom i... Da. Tako da, što se tiče Zvezdana, on je jedan materijal od koga može da se kroji. Samo da ima pametno krojač. Ali u okruženju u kojem je pređašnjem bio, toga je okruženje vodilo dalje u destrukciju. To je moje mišljenje. Vi ste, znači, rodom iz Crne Gore. Jeste, iz Baranka sam ja. Jel znate možda, ne mogu kažem, izviđenja, da li ste čuli za Anđeline roditelje, prerijalitije? Sve najlepše. Vredni ljudi imali tu tragediju s tim detetom. Vrlo imućni otac je kupio taj lokal. A jel znate sada neke glasine? Evo, stalno imamo prilike, čitamo, ne mogu da izađu, pa pognute glave, pa ne znam, nije skrivaju istina, se. Nije istina, svi su na strani Anđele, u kafićima su po ceo dan upaljena zadruga i svi navijaju za nju. To nije istina uopšte, da ne deja. Ne znam da li ste vidjeli, ali i na društvenim mrežama se pojavilo, prošle godine je bilo ponos, pa se onda pojavi ona sa Zvezdanom pod jorganom. Šta oni kažu na to? Pa mislim, kako da vam kažu nešto, devojka koja ima koliko 24 godine,
pa ona neće da bude ispod tezge na pijaci, bit će pod jorgana s dečkom, to je potpuno prirodno. Ja ne znam šta ljudi hoće sad, jer ona u manastir otišla, ne razumem. Meni dao mesec dana da je tu sa mnom, bio bi kolutka. Kolutka bi bio. Sad su se zaljubio. S njim treba umeti. Ne, ne. Da šalim se. S njim treba umeti. A oni su sve hteli da ga nauče kako treba imati. Ne, to je pogrešno. Samo treba umeti. Pa ja sam, Moka. Ej, Karaš. A ovde sam završio ovaj intervju za Blic. Zamolila me ma... Molim? Kad izlazi to? Pa sve, dobro, čekaj polako, sad smo. Bićeš večeras. Evo, večeras će da budu koliko sati? Oko 8, pola 9. Oko 8, pola 9. I teli su da te, da te uključe u to. Da li hoćeš da daš... Nemoj uopšte da mi objašnjavaš. Neću. Dobro, ništa. Ništa. Dobro, ne znam što si sada okrenula mišljenje, ovo radimo zbog njega. Neću da te presiram. Vrlo si bila dobra, odjeknulo je strahovito. Da li je tebi neko nešto pretio ili bilo šta? Ma Bože, sad čuje. E pa dobro, mislim, samo sam to teo da znam. Nećemo dobro. Da insistiramo. Ništa, hvala, prijatno, ajde. Okej. Okay.